Dosledna i ambiciozna politika socijalističke partije stvorila je uslove u ovom malom gradu na jugu Srbije da svi građani mogu da žive normalno od svog rada i u sredini u kojoj su uslovi života svakim danom sve bolji, naglasio je nosilac liste SPS-a Novica Tončev. Nastavit ćemo da vodimo takvu politiku da Surdulica bude izdvojena na mapi Srbije kao jedan moderan evropski grad. To je znači da se svako pita, da svako odlučuje, da otvaramo fabrike, da nastavimo ambiciozno da radimo infrastrukturu da bi omogućili mladima da ostanu, da rade i da žive ovde. Znači nećemo fiktivna radna mesta, hoćemo da razvijemo infrastrukturu, posebno infrastrukturu na Vlasinsko jezero, jer za Surdulicu je najbitnije, mi ne tražimo da Surdulicu razvijemo kao neki veliki industrijski grad, već hoćemo da Surdulica bude jedno turističko mesto, a to nam omogućava, to nam daje ono što nam je i priroda dala, a to je Vlasinsko jezero. Znači, sledeći akcenat, s obzirom da smo završili kompletnu infrastrukturu Surdulice, sledeći akcenat je razvoj Vlasinskog jezera koji neće samo da pokrene privredu Surdulice, već čitavog regiona i Pčinjskog i Jablaničkog, pa čak i Niša koji je centar našeg jugoistočnog regiona. Novica Tončev naglašava da socijalistička partija punih 10 godina u Surdulici nastoji da stvori bolji život za sve građane, a ne samo za privilegovane. U ovom gradu 56 godina. Za svo ovo vreme menjali su se predsednici i predsednici. Od kako je Novica Tončev došao na vlast u Surdulici, mnogo toga se promenilo. U pogledu infrastrukture, kanalizacione, vodovodne mreže, obnova škola, vrtića, zadružnih domova, napravljena je nova sportska hala u Surdulici, imamo i predstavnika u Jelen Superlizi, radnik, znači čovek koji je za Surdulicu učinio mnogo i mnogo više od toga, a mislim i da će još više i dalje za budućnost naše dece i za budućnost svih građana Surdulice. Socijalistička partija se na globalnom političkom planu zalaže za pravdu, jedinstvo, besplatno školstvo i zdravstvo. Posebnu pažnju posvećuje mladima i glavni je zadatak u narednom periodu da ih zadrži, da ostanu u svom gradu, a to može jedino ako stvori još bolje uslove za život i omogući im da žive kao što žive mladi u nekim evropskim gradovima.